Ćao Saška. Ćao Milane. Molim te, reci mi kako si ti ušla u aktivizam? Kako, zašto i šta je tvoj najjači utisak iz tog aktivizma? Prvi kontakt sa civilnim sektorom, ako mogu tako da nazovem, imala sam u studentskoj organizaciji STM, lokalna grupa Novi Sad, gde sam bila član upravnog odbora na poziciji potpredsednika za finansije. U jednom momentu sam se angažovala na projektu koji je imao za cilj da kreira sertifikacionu šemu za afričke poljoprivrednike na teritoriji Gane i obale Slonovače, gde sam bila zadužena za analizu finansijskih izveštaja i shvatila sam da je to put kojim želim da idem, da jednostavno doprinesem svojoj zajednici i možda čak i na globalnom nivou. Kako je to iskustvo? Znači sad to su neki afrički poljoprivrednici i tako da je. Šta je to za tebe kao mladu osobu bilo, meni je bilo fascinantno da radim na takvom projektu. Kako si ti to razumela? Mislim? Nemamo svi mogućnost da živimo kvalitetnim životom. Oni lično nemaju mnogo veliku korist od tih resursa. Znači ti si, ako te ja razumem dobro, praktično radila globalno i mislila globalno, a sad imaš priliku i da deluješ, ali lokalno. Kako to sad izgleda? Nakon završenih studija shvatila sam da ne želim da idem iz ove zemlje i da svoje iskustvo na ovom projektu sa afričkim zemljama prenesem na lokalni nivo, na zajednicu u kojoj živim trenutno, jer vidim da postoji potencijal u svakom pojedincu. Znači, mladi mogu da menjaju stvari, tako? Tako je, apsolutno. Čak i poželjno da to čine, jer imaju mnogo veću moć rasuđivanja od možda nekih starijih generacija, više žele da istražuju, drugačije shvataju određene stvari. Šta mogu da očekuju kada učestvuju i kada volontiraju? Mogu da očekuju jedno veliko iskustvo u smislu broja poznanstava i različitih profila ljudi sa kojima sarađuju, da steknu određene i meke i tvrde veštine koje mogu iskoristiti danas sutra na budućem radnom mestu. I da menjaju. I da menjaju sve to i da pomeraju. Tako je, tako je. Okej. Da. Hvala ti Saška puno. Hvala tebi, Milan.